želimo ovako javno da svim učenicima i nastavnicima čestitam na rezultatima ostvarenim na prvim takmičenjima opštinskog nivoa. Ovih dana spremamo se za okružna takmičenja i još je dosta lepih aktivnosti pred nama. Zbog toga je i nas sada ovde ovoliko, jer je ovo jedan tim koji vredno radi za nešto lepo i dobro što će se obeležiti ove godine. Veliko mi je zadovoljstvo i veoma sam ponosna što mogu ovako zvanično da najavim važan jubilej za našu školu i grad, 145 godina naše gimnazije. Slogan pod kojim će se odvijati i proslaviti jubilej je "A ja u to zaista verujem". Ovaj slogan osmislili su naši profesori književnosti i umetnosti. Upečatljiv je i snažan, jer govori o tome koliko volimo našu gimnaziju, koliko verujemo u znanje, učenje, obrazovanje i vaspitanje. Verujemo u snagu našeg učeničkog i radnog kolektiva, u sva nastojanja svih aktera nastavnog procesa. Verujemo u roditelje i porodice naših učenika, da su nam zaista iskrena i snažna podrška na putu vaspitanja i oblikovanja mladih večnih duša. I naravno, verujemo zbog svih nekadašnjih i sadašnjih učenika i nastavnika ove škole, koji ime gimnazije slave i pronose širom naše zemlje i šire, a ceo grad se njome ponosi. Naši timovi za obeležavanje jubileja već su pripremili bogat i sadržajan program, čija će realizacija otpočeti već sredinom marta, i po prirodi stvari, kao što i sami vidite sastav ovog tima, najangažovaniji će biti aktiv profesor književnosti, aktiv profesor umetnosti, aktiv profesor stranih jezika, školski tim za međunarodnu saradnju i tim za bilingvalnu nastavu. Dajem sada reč mojim kolegama da ukratko predstave sve ono što nas očekuje narednih meseci. Još da kažem samo da će u toku obeležavanja 145 godina gimnazije ove godine biti obeležen jubilej još jedan, to je 20 godina projekata međunarodne saradnje, tako da će ukratko biti reči i ovo.